ljudi, Nugato ovdje i dobrodošli u epizod na MCSU. Danas igram na mapi Atlantis i nemam tu rutu, ali vidit ćemo šta bude, bude. Da, bude glupi čest koji uvijek. Mrš, mrš dole, mrš. Ej, smrde. To jebote led, šta rade ljudi. 2 srca ima. Al dobro. Znači, nema pojma gdje je tu neka ruta, šta ja znam. Ali eto, idemo. Evo ga čest. Mrš tamo jebote. Tako. Sad ne znam, valjda tu nekoj kući ima čest, pošto ono malo je ka jebote, pa šta je ovo. Igrao sam ovu mapu i prvi put sam pobjedio, ali nisam uopće znao da se može tu izlazit gore i onda sam sad skuš da se može izlazit. Pošto sam na spawnu onda bio dobio sword, pa sam ih tamo izubio. Sad imam i frame dropove. Okej. I'm dead. Da vidim. Ajmo ga ubit, motherfucker. Ti, man, čuj ti, pa malo prije si me ubio, smrade. Ćao. Da vidimo šta tu ima, neki chest. Oh my god. Okej. Ovaj se usro pošto je mislio da imam sword. Ali okej, no armor challenge. Tekstura je od Filza. Ona stara, plava. Stoje se ovako malo zbog skina i sprdnje. Tier 2 je, barem nam je weapon dala. Okej, ajmo dalje. Znam jedno mjesto kad izađem da ima tamo puno tier 2, ali ne znam gdje je tu, South, West, North, East, nemam pojma. Okej, da vidimo šta vamo ima, dobro molim te. Sad mislim da nemamo šanse pobjediti pošto onaj lik je bio stekoman. Mi smo kurac od ovce, ono. FPS, okej, dobar je. Da vidimo. A tu ima negdje dole 100% neki chest, vamo. Tu mora biti jebote chest. Ne da mi se ono zavlačit. Tamo dole. U vezi giveaway-a vidio sam da dosta vas ste se prijavili za giveaway, tako da ću ja imat posla kad budem izvlačio, jako puno posla. Pošto ima preko 500 ljudi. Ali okej. Please tier 2, shit. Okej, ništa. Ajmo dalje. Ona je full full leather. Tako da bi ga mogao ići ubit. Ajmo ljudi. Doktor Nugato. Znači ljudi, prešli smo 2000 subscribera. Jučer je live bio odličan. Meni. Čak je bilo i gostiju dobrih, to me ono, wow. Bio je i Muđa, bili su svi. Veki, Nikola. Na kraju čak nismo ni znali kako live završit, pa smo svi isto vrijeme morali izaći.
pošto sad nešto na Google Plusu drkali. Stalno nešto rade, ali kad god rade naprave još veće sranje. To mi ide na živce. Opet je YouTube, prije je bio duplo bolji, sad je živo sranje. Užas. Vidi oni šta se tamo deru. Evo me dolazi. Bog te full iron lik. Idemo. Idemo, Kad bi barem bow imali. Tamo je lik full iron. Ajmo i mi. Ovaj će nas lik samo savit. Okej, šta su tu bacili? Sad ćemo mi njega jednom će primit hit. Mrtav će biti, mrtav si care. Oh my god. Ja sam last hit, omg, ubili smo. Omg. GGS. Okej, sranje. Jesmo uzeli one leggings, ne bi rekao, ali idemo vidjeti. Okej, ajmo. Dođi na zeku. Šta je pičko, se usro, a? Jesi se usro, sine, pa ništa nisam imao, gledaj sad. OMG, ljudi, stekovani smo. OMG, svaka mi čast. Da vidimo šta ja tu imam. Znam gdje je, tu je. Tu je negdje. Okej. Ovo je pičkasto. Pizdo. Mrš. Nud. OMG, da ljudi, isteko mi je donor. I sad moram ulazit tamo u one prazne arene i to mi se ne da. Evo ti nuba. Mrš cigane jedan. Jo, sine, gotov si. Da li si pojeo goldenku? Ne. Okej, sad bi trebao pobjeć. I meni kaže noob, pa daj frajeru, dobio si kombo, ej. Ukenjo si se, care. Kako deremo, ljudi moji. Sad nema di. Nemaš di, kralju. Možeš izaći slobodno, ali ostalo ti ne dam. Izađi, left, aj bolje, ajde. Left. Sad je gotovo.
OMG. Još je i golden kupoju. Koji bot, jao. Jao, sine. Ti si bot. Bot si. Ti je pao? Nije, evo ga. Još ga i voda ubijala, pa daj, OMG, ono, idi ubi se, bolje se baci dole. Jer kad da ću te uloviti i ubite. Okej. Ovo je super. Stekovani smo u sekundi. Da vidim di ovaj misli ić. What? The fuck? The fuck, znači, lol, izašli smo iz mape. What the fuck? Jevote, ovog trebam ubit. Ali ako padnu stvari dole, ja neću moći otići po stvari. Ali okej. Ali okej. Ovo je takav noob. On meni kaže noob, pa daj, pogledaj se šta radiš, bježiš iz mape. OMG, koji si ti bot, majmune jedan, da bog da pogledaš ovaj video i da si iz Balkana, ej. Sine, najveći si bot, noob. Gledaj ga, gledaj ga, gledaj ga. Dobro, vrati me vam. Ovoga moram ubiti jer nemam strijele ni bov, da imam već bi on bio mrtav. Ali jebi ga, boli me briga za chestplate. Sad ću ga malo gurnut ovo dole. OMG, koji je ovo bot mrtvi? OMG. OMG, g. Koji bot je, led. Ne znam šta da vam kažem, ali eto pogledajte kakvih botova ima na MCSG-u, ali ovo je stvarno za plakat. Ja ne znam šta da vam kažem, ali ovo je stvarno botovski. Pogledajte šta mi je lik napisao. Noob. A pogledajte šta radi retard. Izlazi iz mape, ono, usro se ko... Cjevote, ono, ako me ubi na deadmatchu, neću upalit Minecraft 5 dana. Imam bow. OMG. OMG. Okej. GG botu. Okej, da vidimo šta nama tu treba. Imamo 2 dijamanta, daj mi ovaj flint and steel. Okej. Tako. Sad ja stvarno ne znam gdje je ovdje spawn, ali potrudit ću se ga naći. Pošto imamo ljudi za Diamond Sworda, ubili smo stekovanog lika, tako da ono, svaka nam čast, fuck yeah. On me trebao sabit, ali eto, još je dobio strafe u vodi, ono. GG. Za ovoga neću reći GG, pošto je lik noob. Kakvog nema još. Ono, bježi iz mape lik. Da vidim, ovo ću vamo ja stavit. Ovo mi ne treba. Da vidim. Diamond Sword. Okej. Neću se timat pošto je to meni malo za pičkice. Da vidimo please, jel ima tu crafting table. Okej. Nice, GG.
I GG, to bi bilo to ljudi. Ubili smo obojicu i šta da vam kažem, ovo je stvarno odlična partija. Znači ubili smo prvo na početku nismo imali ništa, zatim smo ubili stekvanog lika i falio nam je samo Chesley. Onda smo nekako izašli iz mape, to jest nešto šta ja znam je bilo. I eto, poslije tog Full Iron Diamond Sword, nadam se da ste ljudi uživali. I eto, vidimo se naravno u sljedećoj epizodi, sad ću se potruditi da izbacujem stalno ovako neke epizode. Ali stvarno imam sad moram pomagati tati dosta tu oko kuće jer sad nešto radi. Pa eto, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi i hvala vam na podršci pošto stvarno ste mi u zadnje vrijeme dali puno podrške. Čak u 2-3 dana smo skupili 400 subscribera. Znači stvarno vam hvala, možda čak na 1.8 verziji budem snimao sa Milibojom preživljavanje, tako da i da ljudi napišite mi neke temice ako vam nešto padne na pamet, pošto neću ja vas tjerati ako ne želite. Naravno ako želite napišite mi koju temu da možemo nešto pričat u sljedećem klipu i to je bilo to, vidimo se, pozdrav!